Dobro jutro, Sofija, i hvala ti. Hvala ti što si nam ulepšala ovo jutro. Izvoli. Jesi se umorila? Pa ja sam malo. Je li bilo zahtevno? Mi smo ti dali jedan zadatak da nam pripremiš koreografiju uz pesmu Točka. Je li ti to bilo teško? Pa nije toliko. Je više bilo teže ustati ovog jutra ovako rano ili? Pa da. Inače, Sofija, imaš 10 godina, je li tako? Da. I koliko dugo se baviš plesom? Pa bavim se plesom od 4. godine. A šta najviše voliš da plešeš? Pa ja idem i u baletsku školu Luja Davičo i sad sam tu 2. razred. Volim da idem baš u baletsku školu i sad odmah posle ovoga idem tamo na čas. Takođe idem u osnovnu školu Milana Pavlović Barili i super mi. Sve uspeš da postigneš? Pa uspem, da. Mnogo ti hvala što si došla i bila gošća jutarnjeg programa i što si nam donela ovu lepu koreografiju, što smo uživali u tvojoj igri. Nadamo se da ćeš ti da nastaviš tim putem i da te čekamo ovde za mnogo godina. Dogovoreno? Da.